Krajem ove godine trebalo bi da bude završena izgradnja topionice i fabrike sumporne kiseline u RTB-u Bor. To je sada najveće gradilište u Srbiji gde svakodnevno radi 750 radnika, ali to je i projekat koji je veoma važan za ekonomski oporavak Srbije, rekao je u Boru predsednik vlade Aleksandar Vučić. Čak i ako ne budemo uspeli brzo da rešimo Cerovo, i ako ne budemo najbrže moguće uspeli da rešimo Borsku jamu, Majdanpek i da povećamo dovoz sopstvene sirovine ovde, bez obzira na to i samim uvozom koncentrata zarađivaćemo na godišnjem nivou minimalno 10 do 13, 14 miliona evra. U RTB-u se trude da rokove ispoštuju i napominju da po formalnom završetku radova sledi uhodavanje koje bi moglo da traje od 3 do 9 meseci. Mi ćemo već u sledećoj godini imati određene efekte. Ostaje nam posao na doterivanju i povećanju proizvodnje koncentrata i sopstvenih sirovina. To je budućnost, ali budućnost kojom se moramo brže, znatno brže baviti, obzirom da smo jedan veliki teret skinuli s pleća. Inače, u izgradnju nove topionice do sada je uloženo 250 miliona evra, a premijer Vučić je podsjetio da je vlada uplatila obećanih 30 miliona evra i da se novac strogo kontroliše. Ana Vojvodić, Prva televizija.